Milovan Glišić. Posle 90 godina. Još onda kad su zarožani zaturili vilama orohe na tavan, kad su pojili vrbu i sejali so, kad su išli četomice u planinu te sekli čačkalice da iščačkaju zube, kad su istezali gredu, skakali u jarinu, unosili pregrštima videlo u kuću i tako dalje. Bila je u nekog živana dušmana, kmeta u ovčini, začudo lepa kći. Neki je već počeli i prositi, ali živan ne da ni pomenuti. Pričaju i da se pobio s nekim proscima. Ko zna, lažu može biti. Kako bilo da bilo, tek živan počeo od neka doba mnogo vrčati na svoju kćer. On istina viče i na ostalu čeljad po kući, ali se ni na koga ne oseca onako kao na nju. Jedno jutro, baš kad beše zajmila ovce da istera na popas, a živan izlete iz kuće pa se prodera. Čuješ ti more, Radojka? Čujem tajo, odgovori ona polako, a nešto pretrnu. Ako te još jednom vidim s ovcama pod onom lužinom, slobodno ne idi mi kući. Šta ćeš tamo? Zar nema paši po drugim brdima? Ta ono ima, zamuca Radojka. Ima ja kako, ali nema onog dronje, onog strahinje, što povazan ćurlika u dvojnice. Ako li ga domčam, odraću ga. Radojka samo obori oči, pa zadrhta kao prut. Gonite ovce gore u gaj, poviknu živan, pa se vrati u kuću kao smušen. Ona se uputi najlak s ovcama naviše, pošavši u gaj što beše odmah iznad kuće. Počesto se obazirala i osluškivala. U kući se diže čitava vreva. Živan praska i viče, rekao bi, sve pobi. Dvoje dece pobeže napolje, plačući. Radojka okupi ovce malo brže, samo da odmakne, da ne čuje taj rusvaj. Bila je to skromna i mirna devojka, kao jagnje. Živan je bio naopak čovek, zato su ga i prozvali dušman. Voleo je svaditi se s čovekom nego popiti čašu rakije. Često hoće i da se pobije. Od kako su ga okmetili, lepo čovek pobesne. Radojka već izbi s ovcama iz gaja gore na rudinu, pa ih pustite se pasom spustiše do bukvika s onu stranu brda. Tu baš pored putanje seoske sede na travu. Izvadi pletivo iz pletivačice i uze plesti. Nije obišla ni dve, tri igle, a bah nozdo iz bukvika strahinja te prednju. Uh, strahinja, al me uplaši, reče Radojka i osvrte se plašljivo. A zar ti ovdje izjavila ovce, upita strahinja smešeći se. Prođi me se more, tajko da me u top metne. Znam, ne da ti da se sastaneš sa mnom. Čisto zebem da ne naiđe otkud, ostade kod kuće, čini mi se pobi onu čeljad. Ja pobegoh da ne slušam. Rčin čovek, reče strahinja. Htede se jutros pobiti sa čiča Sredojem. A zar je dolazio? Upita strahinja brzo i kao trže se malo. Ko? Pa čiča Sredoje. Rano jutros. Tajka se tek umio, a on dođe. Pa? Pa ne znam šta su razgovarali. Tek tajka beše nešto razvikao. Čiča Sredoje iziđe, pa čisto ljutito reče. Šta drobiš tu? Ako sam ti pomenuo, nisam ti glavu razbio. I ode. I ne reče ni s Bogom. Hodista veliš, upita strahinja kao neverujući. Boga mi odista. Baš bih voleo da mi to nisi kazala, reče i nešto se okari. A što? Upita Radojka kao začuđeno. Tako, odgovori strahinja pa se zamisli. Taman Radojka zausti da ga nešto upita, dok ti se pomoli ozgo putanjem živan, pa podviknu. A tu li si, Lolo? Bež, strahinja. Vrisnu Radojka pa pobeže kovcama, u stranu. Kući se vuci. Dreknu živa na nju, pa polete k strahinji, cičeći kroz zube. Stani, de Lolo, stani! Strahinja se beše u prvi mah čisto zabezeknuo i zastao kao ukupan. Ali kad vide da se živa ne šali, nego još spodbi i poveliki kamen da ga gađa, a on ti zagrebe što igde može kroz bukvik. Sreća njegova te se živan spotače preko neke klade i ljosnu koliko je dug o ledinu. I ko zna šta bi bilo. Istina, strahinja je bio vrlo kuražan i snažan momak,
Mučno bi ustuknuo da je bio mako drugi, ali živan je otac Radojkin, pa voli skloniti se. Dok je živan ustao iz one klade, nigde strahinje, ni Radojke, ni ovaca. On se onda uputi putanjom preko bukvika, gunđajući i psujući onako sam. Ode u nečiju njivu da oseca potru, teško sad potričarima. Radojka je već davno stigla s ovcama kući. Ni sama ne zna kud je prošla i kako je došla. Kod kuće je zatekla svu čeljad zaplašenu. Ona živa premrla od straha. Ko zna šta je čeka dok se živan vrati. Tada je u Zarožju podaleko od sela na reci bila u nekoj grdnoj guduri vodenica seoska. Tu su Zarožani, kad su god bili gladni, mleli žito da se hranili hlebom. Ali za čudo Božje, nije se mogao ni jedan vodeničar održati u toj vodenici. Omrkne zdravi čitav, a osvane mrtav, sa crvenom masnicom oko vrata, kao da je gajtanom udavljen. To se čudo raščulo nadaleko i već se niko živi nije smeo najmiti da bude vodeničar. Ima nekoliko nedelja kako se Zarožani muče i petljaju sa samom vodenicom, meljući pomalo danju. I još nešto. Tada je bio u Zarožju kmet neki Purko, jedan od ono malo Zarožana koji nisu zaturili vilama orahe na tavan, ni pojili vrbu, ni istezali gredu, ni sejali so. Taj je Purko bio pametan čovek, iako je nosio najduži perčin u svem selu. Onda se Zarožani nisu šišali, nego su i oni usvud po okolnim selima nosili perčine, neki niz leđa, a neki podvijene pod kapu iza vrata. Pred kućom Purkovom biše lepa rudinica. Na toj rudinici golem granat orah. Pod tim orahom sastajali se ljudi s kmetom, pa se razgovarali i dogovarali o svojim poslovima. Onda još nije bilo mehana. Možda je i bilo, ali tek Zarožani nisu znali da ima mehane na svetu. Licem na Ivanjdan behu se iskupili svi po izboru ljudi iz sela s kmetom pod orah. Neki posedali, neki polegali na satke, neki po trbuške, pa se pomalo razgovaraju. Kmeti još njih dva, tri puše na kratke čibučiće. Kmet legao po trbuške, pa se nogata najlak. U rudi mu nekakav patrljak, te šara njima ispred sebe po zemlji. More ljudi, počeće Purko, zaparavši malo onim patrljkom ispred sebe. Šta ćemo s našom vodenicom? Vodeničara nema, niti ga možemo naći. Da bar ima dva vitla, pa bi nam bilo dosta mleti i danjom. A noćom neke nosi đavo. Ali ovako sve se mučimo bez brašna. Selo veliko, jedan vitao, naloga, kuće dospeti do namelje svakome, kad samo danjom melje. Pa i onako, brate, prihvati neki čičamarko, ne može vodenica biti sama, svaki čas vala šta opraviti, jaz čistiti, kamen posecati. Mi onako imamo poslova i suviše. Hvala Bogu, reče kmet, i nogatnu se malo. Sve nam je u selu dobro, ovce se blizne, leti na ponosi, goveda se obadaju, narod pošten, samo ta prokleta vodenica. Ama kako bi bilo, reći će neki Raško Đebo, najgrlatiji čovek u svem Zarožju, da mi uzmemo pusat, pa prenoćimo koju noć. He, eno jest, ama znaš, haja, zamrmljaše gotovo svi u glas. Čisto ih podiđoše neki mravci. Oni što behu polegali na satke, izvrnuše se po trbuške, a oni što behu po trbuške, izvrnuše se na satke. Svi se malo zamisliše. Ja velim, braćo, reče kmet Purko i zapara dobro onim patrljkom, da još jednom ogledamo, da nađemo kako bilo vodeničara. Aja, dočeka čiča Mirko, kakvog vodeničara, Bog s tobom, neće niko za živu glavu. Ja vala, ne znam, reče Đebo, tek meni se čini da bismo mogli i sami prenoćiti. Vala ja mu ne prenoćih, dočeka neki Vidoje Đilas, pa makar znao tucati žito u stupi. Vala sinko ni ja, prihvati čiča Mirko, pa makar kokao kokice te jeo. Ama da mi zovemo popa, reče neki Srdan, neko čita što? Ta čitao je, Srdane, i čitao, odgovori Purko i nogatnu se,
Pa nikakve vajde. Ja velim ljudi, reče čiča Mirko, da mi gradimo nama drugu vodenicu. Hvala Bogu potoka dosta. Imamo gde. A šta ćemo s ovom? Upita Đilas. Pa ugara kunju, reče čiča Mirko. Doduše bolje i to nego da svet propada, dodade Purko. Od kmeta i beseda, podsmehnu se Đebo. Nemoj tu drobiti, osjeće se čiča Mirko i ustade. Ta mahni se, Mirko, bogati, reče Srdan. Ko se je so, niču mu skakavci. A jesi istegao gredu, Srdane, a? Podsmehnu se Đebo. Okanite se, ljudi, viče Purko, jer vide da će biti rusvaja. Ako si istezao gredu, reći će čiča Mirko, nisi skakao u jarinu, kao Đilas. Ako sam iskakao, odgovori zajedljivo Đilas, nisam zaturao vilama orahe na tavan kao ti, čiča. Ne laj, more, planu čiča Mirko. Svi pođipaše na noge. Kmet ih stade miriti. Batalite, ljudi, dede, da se razgovaramo kao ljudi. Haja, reč po reč, zajedaj jedan drugog, dok ti luče šamar Đebu iza vrata, ošamari ga Đilas. Začeo se načini čitava gužva. Svaki dočepa šta mu pade šaka, pa udri, udri. Samo se čuje, ne Đebo, stani dečiko, drž se Srdane, ne daj kmete. Ele biše se do mile volje, pa se raziđuše kut koji. Neko gologlav, neko naramuje, neko se šipa oko rebara. Kmet uđe u kuću da se umije, jer sav beše izgrban po licu. Tako se svrši taj sastanak zaroški. Rano na Petrovdan, još pre sunca, seo je strahinja kod Zmajevca, najhladnijeg izvora u svojoj ovčini, što je baš pored puta seoskog niže kuće Živanove. Seo je tu da se malo odmori i da zapali jednu, pa će već dalje. Spremio se da putuje nekud. Zapojao sam mu dva pištolja i veliki nož. Torbu i gunjac spustio pored sebe na zemlju. Taman je raspalio Lulu, kad eto ti ozgo Radojke sa sudovima. Pošla na vodu. Kad vide strahinju, ona se čisto trže i obazre se uzvereno. Ene, ti si Radojka, reče strahinja po ustade i zaturi torbu i gunjac preko ramena. A kud si ti tako poranio? Upita Radojka polako i snuždeno. Ta ni sam ne znam, odgovori strahinja i sleže ramenima. Ostade li bolan, živo nomadne? Ja jedva, a ti? Upita strahinja čisto bojažljivo. Ne pitaj, reče Radojka i zaplaka se. Znam već, onaj dušman, zausti strahinja pa samo odmahnu rukom. Nema mi već života, nastavlja Radojka kroz plač. Vala ni meni, prihvati strahinja. Idem u svet, pa šta Bog da. Kuda bolan? Upita Radojka i pogleda ga. Kud bilo? Idem dole u Posavinu. Blago tebi. A šta ću ja, jadna? Šta znaš, trpi. Valjda će i tom zlu biti jednom kraj. Barem da si ti ovde, ako ništa drugo, bilo bi mi lakše da te samo viđam, kašto. Haja, Radojka, ja te volim kao svoje oči, ali šta ću? Onaj rčin ne da da se uzmemo. Kazao mi je svečiča Sredoje. Više mi nije vajde ni pominjati. Premišljao sam od svake ruke. Druga nije, Radojka. Moram se ukloniti odavde. Barem dok se ti ne udaš, a posle kako bude. Zar bolan odista hoćeš da odeš? Boga mi, Radojka, odista. A tvoja kuća? Kuću sam zatvorio mrtvim kocem. Bolje nek zarasta u zovu i kopriju, kad ne mogu biti veseo u njoj, reče strahinja odsečno. Bar sam ti ja nesrećna, učini Radojka, pa počutavši malo dodade. Kad si baš tako naumio da odeš, a ti nemoj bolan daleko, eto možeš i u Zarožju ostati. Imaš i tamo svojih poznanika, imaš hvala Bogu i rodbine, tetka Mirjana pade ti čini mi se baba po majici, rodom je otuda. Sve je tako, Radojka, ali baš ne mogu. Volim otići malo dalje. Na posledku, Radojka ga poče preklinjati da ne ide, ili barem da ne ide daleko, sve uzalud, strahinja naumio, pa ga ne možeš nikako namoliti ni odvratiti. Ona se isplaka, što nikad dotle, izjede se strahinjina živana,
Reče da se možda neće ni udavati kad joj nije bilo suđeno da za njega pođe. Oprosti se s njim, zahiti vode, pa ode plačući naviše kući. Strahinja uzdahnu, raspali bolje lulu, odbi dva tri gusta dima, pa opuči putem naniže, a počesto se osvrtaše za Radojkom, dogod nije već zamakla gore u očnjak. Što je dalje Strahinja odmicao, bivalo mu je sve teže. Na mahove ga tako stegne nešto u grlu, rekao bi ugušit će ga. Osjeća kako su mu oči pune suza, pa ga to čisto ljuti te se mrgodi. Ispušio je lulu brže nego obično, pa se i nehotice maše za pojas, te vadi duvan i brže bolje puni drugu. Kad bi navrh gologa brda, stade malo i pogleda onoma u ovčinu. Vidi se kuća Živanova, zgrade oko kuće, gaj, pa gore Rudina. Učine mu se kao da neko čeljade iziđe iz kuće, niko drugi već Radojka. Čini mu se, vidi je kako još plače. Zatim pogleda malo dalje. Vidi se ona lužina gde je Radojka često izgonila ovce na popas i gde su se sastajali i slatko razgovarali. Malo više na brdašcu vidi se njegova kućica. Čini se odatle kolika dobra pečurka, nije veća. Naokolo malo njivice, nešto povrća, livadica. Sve lepo uređeno. Strahinja je još u detinjstvu ostao siroče, bez oca i majke. Imao je do duše neke daljne svojte i u ovčini i u zaružju, ali ga niko nije hteo k sebi uzeti, niti se postarati o njemu. Samo tetka Mirjana raspitivala se kašto za njega i dala mu jednom nazuvice. Ele Strahinja se još od malena počeo potucati po tuđim kućama. Služio je po ovčini kod boljih gazda, dok je malo odrastao i ojačao. Posle je otišao po majstoriji, pristao je uz majstore Osaćane i slazio s njima čak dole u Posavinu, te gradio kuće, vajate i ostale zgrade bogatim Posavcima. Kad je tako spečalio neku paricu, vratio se u ovčinu, na ono malo baštinice što mu je ostalo iza oca. Staru kulaču razvalio je, pa načinio sam onu kućicu i tu živeo kao vredan i skroman siromašak. Sad će eto ostati sve pusto. Doći će seoska stoka, te potrgati ono malo njivice i utrti ono nešto povrća. Ona lepa kućica obrašće u korov, a onu belu šindru pokriće mahovina. Strahinja uzdahnu, opet ga ljuto steže u grlu, opet povuče dva tri gusta dima, pa pohita naniže k zaroškom hataru. Presamari preko gologa brda, pred njim pukuše duboke zaroške gudure, česti ševari i stene, a vrlo retko njive i još ređe kuće. Put ide baš kroz sred zarožja, pored vratnica kmetovih. Strahinja pomisli i nehoti se da bi dobro bilo da se svrati malo kod Purka i još nekih poznanika, te da se alali s njima. Ko zna kad će se videti. Ti su ga ljudi veoma zapazili otkako se vratio iz majstorije. Doduše, Strahinju su sad voleli svi i po ovčini, osim Živana i još nekih, a i po obližnjim selima. Samo su mu neki pomalo zamerali što je propalio duvan, a još momak. Onda se tamo vrlo retko palio duvan. Tek po gde koji mogao se videti s čibukom u zubima, pa i to samo od starijih ljudi, a momčad nikako. Strahinja se osvrte još jednom. Od ovčine se ništa više ne viđaše. Oko male ručanice behu se ispupili pod onim orahom pred kućom Purkovom Čiča Mirko, Đebo, Srdan, Đilas i drugi odabrani ljudi iz sela. Neki posedali po travi, a neki stoje. Slabo se razgovaraju, a počesto pogledaju jedan drugoga ispod očiju. Kao da ih je stid što su onako završili svoj pređašnji sastanak na Ivanjdan. Pa i kmet Purko nešto okleva. Otkad su ljudi došli, a on još ne izlazi iz kuće. U zlo doba, eto ti i njega. Iznese pun bardak rakije. Ama gde si, dobar čoveče? Upita ga Čiča Mirko. Ta ono, znaš, čeljad,
Poček med purko zamuckivati, kao čovek kad hoće da zabašuri što, pa tek pruži Mirku bardak. De, Boga ti nazdravi. E, braćo, srećan dan, srećan rad, srećno viđanje da Bog da, reče čiča Mirko, pa nateže bardak. Purko se međutim upita za zdravlje, sa Ćebom, Srdanom, Đilasom i ostalima. Oni se čine, ni luk jeli, ni luk mirisali. Dede je Đebo, reče čiča Mirko, pružiši mu bardak. I Đebo nazrvi dve, tri reči, povuče dobro pa dodade Srdanu. Srdan Đilasu, on prvome do sebe i tako ode bardak od ruke do ruke. Kad su se svi obredili i kad je poslednji spustio prazan bardak na zemlju, poček met Purko. Vala ljudi, mi smo se često sastajali, Bogu hvala, često smo se i sporečkavali, a Boga mi i pobili, dodade Đilas polako. Te nikad se nismo onako dušmanski razišli, nastavlja Purko čineći se i ne čuo Đilasa, kao onomad na Ivanjdan. Batalik mete, bogati, dočeka ga čiča Mirko. Bilo pa prošlo, što to zapodireš? Ta ja kažem samo, reče kmet. Okani se more, prihvati Đilas. Živi se ljudi kašta isporečkaju, pa i pobiju. Ljudi su, čudna mi čuda. Jest, jest, tako je. Batali kmete, batali, zavikaše gotovo svi u glas. Kmet malo počuta pa poče. Pa šta velite ljudi? Hoćemo li tražiti vodeničara ili graditi drugu vodenicu? Opet ta prokleta vodenica, progonđa neko. Da gradimo drugu, veličiča Mirko. Jok, da tražimo vodeničara, reče Srdan. Da čuvamo sami, viče Đebo. Aja, da razvalimo ovu, uzvikuje Đilas. Nećemo, viču jedni. Hoćemo, deru se drugi. Polako, ljudi, narode, braćo, stišava ih kmet. Šta polako? Diči čiča Mirko i sav se zapurio. U ovu ugarak drugu gradi. Gradi je sam, dovikuju mu jedni. Kakav ugarak? Prvo veličiča Mirko, deru se drugi. Ama ljudi, braćo, stišava ih kmet. Diže se čitava graja, ništa se ne zna šta ko govori. Kmet mlati rukama, trči od jednog do drugog, umiruje ih. U tom se pomoli ozgo putem neki čovek. Zaturio torbu preko ramena, pa hita naniže. Koli će ono biti, učini kmet. Svi se upitaše i pogledaše naviše. Čini mi se strahinja, reče Đebo. Koji strahinja, upita čiča Mirko. Pa onaj naš iz Ovčine, veli Đebo. Jest, Boga mi, dodade Đilas. Šta li će u Zarožju, upita neko. Pa hvala Bogu ima kome doći, reče kmet. U tom strahinja stiže dole do vratnica Purkovih. Strahinja, brate, zovnu ga kmet. Ako Bog da, tako, svrati malo amo. Pa svrati malo, strahinja, svrati, povika i Đebo. Odi, odi, brate, prihvatiše i ostali. Odmori se malo, dodade kmet. Strahinja već uđe na vratnice i nazva im. Pomozi Bog! De, strahinja, pini malo, reče Srdan i dodade mu bardak. Može biti umoran si. Vala i jesam, odgovori strahinja, pouze bardak i sede među njih. A odakle tako, upita kmet. Od kuće, reče strahinja i nateže bardak. Pa brže odujmi, osmehnu se malo i upita. Zar vi ovako nudite putnika? Valjda prazan, upita Đebo. Jest, Boga mi, reče kmet uzevši bardak i mučnjuši ga, pa brže otrče u kuću. A jesi naumio daleko? Upita čiča Mirko. Boga mi daleko, odgovori strahinja ozbiljno. E, a dokle? Može biti čak u Posavinu. U Posavinu? Zavikaše gotovo svi začuđeno. A što more? Upita kmet, koji baš u taj mah donese rakiju u bardaku. Mora se, Purko, reče strahinja i uzdahnu. Svi ga pogledaše malo začuđeno. Strahinja se napi jednom, izvadi lulu iz pojasa i zapali, pa tek onda upita. Vi ovde nešto većate, čini mi se. More, muku ti mučimo, reći će Đilas. E, a što? Upita strahinja odbivši jedan dim. Ta ostali smo bez vodeničara, prihvati Purko.
ne možeš ni jednog naći. Niko ne sme, brate, ne sme, uplete se Đebo. Neko čudo davi ljude, nastavi Purko. Nijedan vodeničar ne može da se održi. Omrkne zdravi čitav, a osvane mrtav. Ama kazuj to i ovamo po ovčini, reče Strahinja, pa se nešto zamisli. Selo veliko, prihvati Srdan, vodenica jedna. Pa i u njoj neka anatema, dodade čiča Mirko. Da gradimo drugu, velik met, boga mi nismo ni kadri. A ne možeš naći kuražna čoveka, dodade Đebo. Znate ljudi šta, reče Strahinja odvažno. Šta? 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 Povikaše gotovo svi radoznala. Ako hoćete, ja ću vam biti vodeničar. Ti, Bog s tobom, mahni se, povikaše mnogi začuđeno. Jest ja, barem za jednu noć, odgovori Strahinja pouzdano. Okani se, brate, veli mu Purko, nemoj se šaliti. Pa eto, ćeš u Posavinu, reče čiča Mirko. Neću, predomislio sam se, odgovori Strahinja i odbi dva dima uza stopce. Baš sam rad da vam čuvam vodenicu, makar samo jednu noć. More Strahinja, prihvati opet Purko. Mi tebe znamo, volimo te. Pa nismo radi. A ja, Strahinja se ukopistio, neće baš nikako da popusti. Kad zaražani videše da ga ne mogu odvratiti, pristadoše. Neka ga, kad je toliko navalio, on im reče da mu samo spreme dosta žita da vodenica svu noć melje, a za njega nek se ne brinu. Zaražani se raziđoše, sumnjivo mašući glavom i sležući ramenima. Strahinja ostade kod Purka. Zaustavi ga Purko da ruča i da mu bude gost do mraka. I onako je praznik, Petrovdan. Doveče će ga već spremiti u vodenicu. Odista je strašna ta gudura gde je vodenica zaroška. S jedne strane gusta šuma i danju je mračno u njoj, a kamoli noću. S druge strane krševi i stene, sve nekake okapine, činiti se sad će se survati dole. Rečica se vijuga ispod one strane gde je šuma, pa gde što huči preko širokih ploča, strmo u virove, gde što zavija između krupnih kao plašće stena. Vodenica je baš pod jednom takvom stenom, pripeta kao lastino gnezdo uz nju. Beše se već davno smrklo, pomrčina kao testo, vreme tiho. Ka što čak dole, niže vodenice na brdu, hukne voda jako. Nigde se ne čuje ništa, samo gde što zvonac zazvoni kraj reke, ili sovica zavija u šumi, ili se iz sela ozgo čuje gde koji pas da zalaje dva, tri put, pa učuti. Strahinja naložio u vodenici vatru. Jednu vreću žita sasu u koš, dve mu stoje spremne. Iziđe još jednom te razgleda da li je dobro oko žleba. U karari kamen da sitno melje, odgrnu brašno u mučnjaku. Zatim uvuče nekakvu grdnu kladetinu, dugačku svrh čoveka. Metno je pored vatre, s jednog krajem poturi još neki panjić, pa je pokri i namesi, tako kao da neko leži. Kad sve to namesti, onda se polako pope na tavančić, što beše načinje do nekoliko dasaka baš iznad vrata. Izvadi obe puške, u koje beše sabio po parče čelika i po jedan salauski marjaš. Zape ih i metnu predase, pa se pruži po trbuške na onom tavančetu i čeka šta će da bude. Nastade gluvo doba. Ne čuje se više ni zvonac, ni sovica. Samo čekalo, čekeće, voda huji na oma i pod vodenicom. I ništa više. Dok ti na jedan mah uđe u vodenicu, povisok čovek crvena kao krv lica, uđe nečujno, rekao bi vrata se i ne otvoriše. Preturio preko ramena krđu platna, pa mu se spustila niz leđa čak do peta. Priđe polako mučnjaku, poturi ruku, te uze malo brašna, zagleda ga na dlanu, pa baci opet u mučnjak. Strahinja uze polako obe puške i spremi se, čisto već ne diše koliko se pritajio. Onaj čovjek prisede kraj vatre. Posede malo, a sve pogleda ispod oka u ovu kladu, pa se tek diže lako. Priđe onoj kladi i na jedan mah pritište je gnjaviti. Ali brzo odskoči iz stade, rekao bi začudi se. Postaje tako postaja, pa tek viknu,
da je sva vodenica odjeknula. Ej, Sava Savanoviću, 90 godina vampiruješ i ne osta bez večere kao večeras. A on to izusti, a Strahinja poteže obe puške te gru, samo nešto pisnu i kao malo zaječa. Dim se raziđe, nigde ništa. Strahinja polako siđe ozgo, starnu vatru, pogleda na vrata, a ona širom otvorena. Uze ugarak u jednu i nož u drugu ruku, pa iziđe napolje. Razgleda svud oko vodenice, nigde ništa. Vrati se opet unutra, pritvorivši vrata, povadi brašno iz mučnjaka u vreću, pa zasu drugu. Napuni puške i zapali lulu. Hoće da čeka baš dok ne svane. Iako je bio kuražan, beše se bome prilično uzjazbio. U tom zapeva peta u selu. Strahinji čisto laknu. Dobro je, sad se već ničeg ne boji. Tako je Strahinja dočekao svanuće zdravi čitav. Taman se on sprema da pođe iz vodenice gore u selo, dok eto ti zarožana, onih istih što su bili na sastanku, i s njima kmet. Otkako se znadu, nisu se valjda nikad toliko prenerazili kao kad su zatekli Strahinju živa. Ih, pobogu, zar si živ? Viknuše svi u glas od čuda. A, živ ja, odgovori Strahinja nešto nemarno. Pa šta bi, brate? Kazuj, kazuj! Saleteše ga svi, gušeći se već od naglosti da čuju to čudo kako je ostao živ. Taman im poče Strahinja pričati sve po redu, dok eto ti ozgo krenulo se selo pa i neke babe i žene. Sve se to načeti oko njega, puna vodenica, pa još i pred vratima. Priča o njima, a oni se čude, mašu glavom, uzvikuju. Ih, brate, za Boga! E, čuda, ljudi! O, Bog s nama! Ali kad im kaza šta je vampir uzviknuo, svi se zamisliše. Dugo su ćutali. Tu niko nije umeo pametovati. Boga mi jest, počeće čiča Mirko. Eto, otkad i ja pamtim, nije se mogao ni jedan vodeničar održati. I onako je po selu mnogo mrlo, ljudi. Ama zna li ko kakvog Savu Savanovića? Upitaće Purko. Haja, ne zna niko, povika gotovo sav onaj narod. Zarožani se opet zamisliše. U tom se progura neka baka, seda kao ovca i bez zuba, pa zakrešta onako babski. Znate li, deco, ko će to najbolje znati? Ko? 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 Povikaše mnogi radoznalo. Niko drugi, već baba Mirjana. Koja Mirjana? Upita Purko. Pa ona iz Ovčine, reče baba i okrete se Strahinji. Tebi, sinko, pada i kao neki rod. Jest, odgovori Strahinja nemarno pa dodade. Može biti, ona će najbolje znati. Ja još nisam bila ni prohodala, nastavi baba, kad se Mirjana udala u Ovčinu. Ako ona ne zna, ne zna niko. Pa da zovnemo Mirjanu, reći će Purko. Nek otpadne ko časom u Ovčinu. Ama ona je obnevidela, reče Strahinja. I ogluhnula, dodade Đebo. I ne može na noge, reče čiča Mirko. Pa da idemo mi i njojzi, reče kmet. Hajdemo, hajdemo Mirjani, graknuše mnogi. Do ručka stići ćemo u Ovčinu, viču Đebo i Srdan. Do mraka možemo se i vratiti, dovikuje Đilas. A ja velim da idemo sutra, veličiča Mirko. Haja, bolje danas, sad, odmah, diže se Graja. Stojite, ljudi, viče kmet. Ja velim bolje danas, nego hajdemo gore do moje kuće da popijemo koju. I ovaj je čovjek umoran, tu kmet pruži rukom na Strahinju. A valjao nam je. I tako se svi, odabrani i zaražani, kretoše gore u selo kući kmetovoj. Ostali narod raziđe se svak na svoju stranu, čudeći se kuraži Strahinjinoj. Kmet i Strahinja izostaše malo i zaturiše razgovor. Vere ti, Strahinja, da mi pravo kažeš, šta ću te pitati? Valapurko hoću, samo ako bude zakazivanje. Pravo mi kaži, šta je to tebe oteralo od kuće? Mi smo, hvala Bogu, odavno dobri znanci i prijatelji. Volim te kao sina. Svi te volimo ovde u selu. Baš bih voleo da mi kažeš ako te snašla kakva nevolja. Strahinja počuta malo pa reče. Valapurko, mogu ti kazati, ali mučno ćeš mi pomoći. Mogu ti kazati tek da mi malo odlakne. Ti valjda znaš našeg kmeta. Živana Dušmana. Znam ja kako. I kumovi smo neki.
Lane ste ga tamo okmetili. A znaš i njegovu Radojku? Znam, čestita devojka, samo je otac malo dženabet. Ja sam, vidiš, Purko, nastavi Strahinja gledajući preda se, tu devojku podavno zamilovao. A slušao sam ja to, i ovde se već zuckalo. Pa Živan, boji se, ne da. Ne da, baš u oči Ivanjdana, zamolio sam čiča Sredoja da ode do Živana i da mu tek pomene. Pa šta bi, dobar čoveče? Ništa. Živan se razgoropadio i kao što je već rčin, umalo se nije pobio sa Sredojem. E, nuto ti u gursu za jednog, a samo dok mu odem tamo. Izreziliću ga da će sve otresati ušima, reče Purko gotovo jetko, pa upita. A ti? Kad mi kaza Sredoje, meni se nešto smrče pred očima. Svu noć ti nisam sveo oka na oko. Premišljao sam od svake ruke, najposle prego da idem u svet. More Strahinja, i ti si lud. Kakav svet? Čuda Bože, ako ti je ne da. Ima, hvala Bogu, i ovde u nas dobrih devojaka. A ja, Purko, dočeka Strahinja odsečno. Meni je od Ivanjdana omrzlo. I ono selo i ljudi i moja kuća i sve, vala, mili mi se više ni živeti. Vide Purko da je Strahinja od teška derta otišao iz ovčine, da je navlaš navaljivao da čuva zarošku vodenicu, ne bi li tu poginuo, i da će odista otići u svet, pa možda i propasti gde god, poče ga karati i odvraćati. Jedva ga nagovori da ostane barem neki dan kod njega u Zarožju, dok ne nađu Savu Savanovića, a posle će već gledati da mu kako god isprose Radojku, kad je toliko zamilovao, pa makar je i oteli od Živana. I u tom razgovoru stigoše gore do pred kuću. Tamo već behu svi odabrani Zarožani, što su malo pre pošli ozdo od vodenice. Purko odmah iznese rakije, te se obrediše svi, po jednom, dva. Zatim se dogovoriše da kmet Purkočića Mirko i Raško Đebo odu u ovčinu, te upitaju baba Mirjanu zna li da je kad god bio u Zarožju kakav Sava Savanović. Podne beše uveliko prevalilo. Pred kućom Mirjanića u ovčini sedi, u hladu na nekoj ponjavici, stara prastara baka, već sastavilo bradu i kolena, izgleda kao neka vetinja, treći zubi davno joj nikli. To je baba Mirjana. Neki je po selu zovu baba Mirjana, a neki tetka Mirjana. Zbog nje se i zove ta kuća Mirjanića, a svi u kući Mirjanići. Ele, sedi baba u hladu na nekoj ponjavici, praznik je, pa su je izneli malo pred kuću. Radnim danom baba se obično ne odmiče od ognjišta. Čeljad posluje po kući. U tom se otvoriše vratnice i uđoše Zarožani. Kmet Purko još s vratnica viknu. Domaćine, ima li koga doma? Ima, ima, odazva se Srećko, kućni starešina, praunuk Mirjanin, i istrča iz kuće. Jesi rad gostima, Srećko? Upita čiča Mirko. Dobri mu svako doba, odgovori Srećko idući im u susret. Tu se lepo zdraviše kao ljudi i prijatelji. Pita ih Srećko, kojim su dobrom potegli k njemu u ovčinu? Zaroženi mu sve ispričaše što se noćas dogodilo kod njih i rašto su došli. Srećko se nasmeja, pa im reče, eto, baba Mirjane, pa je upitajte. Dede Purko, počni ti, veličiča Mirko. Nemoj, vala Mirko, odgovori Purko, nego dele ti. Pa hajde, de, ja ću, kad nije druga, reče čiča Mirko, i svi priđoše bliže pred babu. Mirko se nakašlja pa viknu, Mirjana! Baba ćuti. Ne čuje ona, reče Srećko i osmehnu se, vikni bolje, čiča Mirko. Ja, vala, ne mogu bolje, odgovori čiča Mirko. Dede, ti, Purko. O, Mirjana, viknu Purko što god može. Baba ništa. Bolje, bolje, Purko, reče Srećko. Vala, ne mogu ni ja bolje, odgovori Purko. Dede, vikni ti, Đebo. Hvala Bogu, najgrlatiji si u Zarožju. Mirjana, dreknu Đebo što igde može. Te se i psi poplašiše i zalaješe negde iza kuće. Oj, sinko, odazva se baba Mirjana polako i diže malo glavu. Znaš li ti nekog Savu Savanovića? Dreknu opet Đebo. Šta veliš, sinko? Upita baba polako. Znaš li ti nekog Savu Savanovića?
podviknu Đebo. A odakle ste vi, deco? Upita baba. Iz Arožja, podviknu Đebo. Ha? Učini baba ne čuši dobro. Ih, ala je gluva, reče Đebo družini, pa se iskašlja izinu što igde može. Iz Arožja, psi opet zalajaše i zavijaše iza kuće. E, ako, ako, reče baba polako, pa se kao malo promisli šta su je pitali i odgovori. A koga to, sinko? Savu Savanovića, dreknu Đebo i sav pocrvene od teška napora. Znam, deco, odgovori baba. Jedva ga pamtim. Bio je to opak čovjek. A gde je ukopan? Podviknu Đebo opet. U krivoj jaruzi, pod račvastim brestom, odgovori baba pa opet spusti glavu. Veoma se zamisliše zarožani. U Zarožju ima, hvala Boga, dosta jaruga, i krivih i pravih, a ima i dosta i račvastih brestova, ali niko se ne seća gde je baš ta kriva jaruga i račvasti brest. Najposle i da nađu jarugu, ali brest, može biti da mu se već ni korena ne zna. Kad je sebe to bilo, nije šala. Pitaše još baba Mirjanu bili znala kazati mestimice gde je Aja. Baba ništa ne čuje. Đebo promukao, pa ne može ni da podvikne, a ostali ne mogu nikoliko on. Ni Srećko im ne umede ništa kazati. Ne seća se da je baba Mirjana ikad pričala što o tome. Kad već ne mogoše ništa više dokučiti od babe, oni se digoše, te odoše. Pošto su izišli na vratnice, reći će kmet Purko. Nije vajde, ljudi, baš nam valja tražiti tu jarogu, a? Vala ja kako, veličiča Mirko, da se smirimo jednom, dodade Đebo promuklo, nego gde ćemo naći vrana, nepočišćena konja i vode, a džijazme, upita Mirko. Boga mi jest, reče Purko, to će nam trebati. A džijazme imam ja, reče Đebo, ali vrana, konja, imam ja nekog vrančića, reče čiča Mirko, ali je počišćen. A tvoj vranac, Purko, i ti imaš jednog. I moj je počišćen, odgovori Purko. U Zarožju, čini mi se, nema nikog pastuva. Već ako ovdje u ovčini da upitamo, reče čiča Mirko. Pravo veliš, Boga mi, prihvati Purko. Ima u mog kuma Živana. Baš mogu uzgred sad svratiti da zaištem. Daće mi, valjda. Vi idite kući pa zovnite ljude da se dogovorimo šta ćemo. To Purko reče pa okrete nekom putanjom onom o kući Živanovoj. Čiča Mirko i Đebo odoše u Zarožje. Taman Živan ustade jer se hlad beše pomaknuo, a sunce pripeklo, te ga vrućina probudila, kada eto ti mu Purka. Pobozi Bog, kume, reče Purko još izdaleka. Ti se odmaraš, a? A jest ja, odgovori Živan zevajući i bunovan. Legoh malo pa ova vraška žega, ah. A odakle ti, kume? Pa ozgo iz sela, odgovori Purko i sede. Odoh s ljudima do Mirjanića, nekim poslom. Znam da pitate baba Mirjanu, reče Živan, pa se nasmija i zenu. Purko ga pogleda malo začuđeno, pa se osmehnu i reče. Kad si pre to doznao? Pa što sam, hvala Bogu, kmet. Ti imaš, čini mi se, vranca pastuva, upita Purko da se ne oteže razgovor. Imam ja, a što će ti? Pa treba nam, znaš, baš ste vi zarožani ludi, reče Živan pa se opet nasmeja. Tražite vampira, a ko vam je ono noće u vodenici? Pa strahinja, reče Purko pa da bi zaturio razgovor upita. A bogati kume, šta vi oteraste onog čoveka? Koga kume? Pa strahinju. Vala nikoga nije gonio, odgovori Živan i još jednom zevnu. Vala ti si ga oterao. Nu to de, učini Živan i popridiže se malo. A počem? Što ne daš momku devojku? Zar njemu? Viknu Živan i skoči. Zar onom dronji što je zabaglio Čibučić čim je ispao iz pelena? More kume, ti nemaš pameti. Kume, viknu i Purko i skoči. U pamet se ti, more, ja sam kmet. I ja sam kmet, obrednu se Živan na njega. Ako si mi došao za to, slobodno idi. Eno ti vratnice. Nemoj tako, kume, nemoj, poče Purko blaže. Nije ono momak na odmet. Kad se deca vole i miluju, neka ih, nek se uzmu. Jesi čuo ti, kume, reče Živan i unese se pred Purka. E, ne da mu je.
pa makar mi sede plela. More kume, nemoj da se kaješ, reče Purka počuta malo pa upita. I baš ne daš. Više mi slobodno ne pominji, odgovori Živan ocečno. Već ako hoćeš da se svadimo. Kako ti drago, reče Purko i sleže ramenima. Samo da se ne pokaješ, svakad je bolje milom nego silom. Dete, viknu Živan i ne slušajući što Purko govori. Čujem, Čiko, odazva se neki momčić iz kuće. Idite dole s kumom na livadu, uhvati vranca pa mu podaj nek vodi. Momčić istrče iz kuće pa ode napred u livadu. E da idem i ja, kume, reče Purko. Valja mi pohitati kući da me ljudi ne čekaju. Čuvaj mi, kume, konja, naručuje Živan pa pođe u kuću. Drugom ga ne bih dao za živu glavu. Baš ti hvala, kume, u zdravlju. Pamti što ti rekoh, reče Purko i ode naniže za onim momčićem. Živan se samo okrete, pogleda ga i nešto promrmlja. Purko uze vranca Živanovog i ode polako u Zarožje. Zorom sutradan iskupiše se gotovo svi Zarožani pod onaj orah pred Purkovom kućom. Spremljeno je sve kao što su sinoć ugovorili. Čiča Mirko je išao do popa, te ga zamolio da i on s njima pođe. Valja će očitati što. Purko izveo Živanovog vranca bez belege, još nepočišćena. Đilas ocekao kolac od crnog loga i zaoštrio ga ne može bolje biti. Đebo poneo u nekom šišetu vodu, a džijazme, neki poneli budake i motike. Kada već odskoči sunce skoplja, krete se sav taj narod da traži krivu jarugu i račvasti brest. Uđoše u jednu jarugu istina, prilično je kriva, ali nigde bresta. I ne poznaje se da je tu moglo biti kakvo drvo. Nije to. Pređoše u drugu. U njoj ima brestova, pogde koji i račvast, ali opet jaruga nije kriva, nego pukla prava, kao pod konac odsečena. Nije ni to. Pređoše u treću jarugu. Tu opet puno račvastih drva, ali nijedno nije brest, nego bukve ili drugo koje drvo. Jaruga je kriva da krivlja biti ne može, ali koja vajda kad nema bresta? Nije ni to. Uđoše u četvrtu jarugu. I kriva je, i puna sva račvastih brestova, ali malih, jedva da ima najdebljem 20 godina, a kud je sebe 90, nije ni to. Već počeše Zaroženi da gube svaku nadu. Ne mogu naći, sve im je muka uzalud. Hajde da vide još jednu jarugu. Istina, podaleko je. Ali kad su već pošli, što mu drago. Prepentraše se preko jedne vrleti, pa se spustiše u neku široku golemu jarugu. Činjaše im se dosta kriva. Baš kad uđoše u nju, naiđoše na jednu bukvu. Debela je golema, rekao bi. Ima joj 100 godina. Više drveća gotovo i ne beše, samo pogde koji žbun i trn, ali beše nekoliko krupnih panjeva, neki ogoreli, neki već natrulili. Načinila se gotovo sama prnjad. Tumaraše Zaroženi po toj jaruzi i tumaraše, pa i tu ništa. Beho već sustali, spali s nogu. Stante ljudi, viknu Purko, da malo dušom danemo. Ovo se izgibe. Vala, braćo, baš izgipo smo, reče čiča Mirko, pa još uludo. Ama, braćo, čuste li vi dobro baba Mirjanu, upita kmet čisto sumnjajući. Reče li ona baš u krivoj jaruzi pod račvastim brestom? Ču smo, brate, kao i ti, eto, baš tako, odgovoriše Đebo i Mirko u glas. E, ne možeš naći, nije vajde, reče kmet gotovo u čojanju. Miran, otrgao se, povika odmah utom na vranca, koji se beše nešto usvrktao i počeo kopati nogom. Konj malo stane, pa opet kopa đa jednom đa drugom nogom, njuši onu zemlju i frče. Purko ga trže za ular i umiruje, neće da se smiri. Ama šta mu je sad, uzviknu kmet već ljutit, pa ožeže konja podobro štapom. Konj se malo smiri, pa opet poče kopati, frkati i njušiti. More kmete, gledaj de, učini strahinja. Šta? Ama eto tu, čini mi se neke trulovine kao drveta tu gde konj kopa. Jes, boga mi, reče kmet i stade zavirivati onde. Svi nagrnuše da vide. Kopnite koji budakom, reče čiča Mirko. Jedan priđete, zakopa nekoliko puta
I doista se ukaza nekakav panj. Konj sve više frči i kopa nogom. Tu je, tu je, povikaše svi nekako uzjazbeno. Dajte, dete, malo te prnjadi, reče čiča Mirko. Onaj što beše zakopao budakom, uze malo trulovine od onog panja i pruži čiči. Čiča razgleda, pa reče. Brestovo, boga mi, vala ja bih smeo u život ako to ne bude panj od onog račvastog bresta. Može biti, reče neko. Vidiš gde konj jednako kopa nogom i frče. Pa i ovo je jaruga, nastavi čiča, kako mi se čini, ponajstarija. Nijedna od onih ne beše ovako duboka i prostrana. E, ljudi, ovde da kopamo, reče kmet. Da kopamo, graknuše svi. Oni s budacima i motikama okupiše kopati živo. Iskopaše grdnu panjinu na onom mestu, pa kopa i dalje. Sunce već prevalilo, a još ništa nema. Gotovo hoćehu da se okane, ali smisliše da kopaju još malo, pa ako ne bude, da idu kući. Nisu udarili još 2-3 puta budakom, dok se ukazaše nekake daske. Svi se zgrnuše da vide. To je, što dublje daske se sve bolje ukazuju. Na posledku se poznade da je grob. Očistiše polako zemlju svud oko onih dasaka i spremiše se da podignu kapak. Đebo prinese vodu adžijazmu. Pop natače petrahilj i otvori trebnik. Đilas zasuka rukave, primače onaj glogov kolac i spremi se. Dobro gledaj more, veli mu čiča Mirko, da ne prsne na te ili na nas koga krv, a ti, đebo, odmah zalij adžijazmom. Čuvaj da ne izleti leptirak, kmet viknu onima što su kopali. Dela sad, poduhvatite polako kapak budacima i dignite ga. Oni to učiniše, imaju šta videti. Leži čitav čitavcit čovek, kao god da su ga juče tu spustili, samo što je preturio nogu preko noge, ruke pružio pored sebe. Naduven kao mešina, sav crven, činiti se sama je krv. Jedno oko sklopio, a drugo mu otvoreno. Na prsima mu se poznaju dve rane od puške, ali gotovo obe zarasle. Đilas isteže onim kocem te vampira usred trbuha. A džijazmom đebo, viknu Purko. Đebu u onaj hitnji ne pogodi da ga zalije baš u usta, nego ga poli po licu. U taj mah izlete vampiru iz usta pramičak nekakve maglice, sušti leptir i odlete nekut. Ih, uteče leptirak, povikaše mnogi. Šta učini đebo da od Boga nađeš? Pop počita nešto nad vampirom, pa ga onda odmah zakopaše. Na grob natrpaše kamenje, klada i svakojaka trnja, najviše glogova. Jedva u sami sumrak vratiše se zaraženi svojim kućama, radosni što su našli vampira Savu i zavrčili ga tako. Istina, utekao im je leptirak, ali ne mari, to ne može maturim ljudima nauditi. Onake časti, onakog veselja nije bilo odavno u Zarožju kao u petak, na Pavlovdan, kad su se zaroženi vratili iz krive jaruge gladni i umorni sa svojim kmetom i popom i sutradan u subotu. Kmet ih je pozvao k sebi na čast. Tu ti se pilo, jelo, pevalo. Tu se pilo za pokoj duše svima vodeničarima, što su god dotle osvanuli mrtvi u Zaroškoj vodenici. Tu ti se napijalo u zdravlje popu, kmetu, strahinji i svemu Zarožju. Tu su se metale puške uza svaku zdravicu. Večera beše davno prošla, neko je doba noći. Gosti se vesele pred kućom, mesečina kao dan, letom milina i ljudma sedeti. Neki htedoše da idu, Purko ih ustavlja. Sedite, ljudi, sedi Mirko, đebo, dela još po jednu, sutra je nedelja. Ne čeka nas nikakav rad. Dede popo, nazdravi. Može, može ja, zamuca pop, pa uze čašu. Diže se i kao da htede nešto reći, pa samo popi i sede. Zaroški pop nije bio ni onako rečit, a kad se nađe na kakvom veselju s ljudima, baš mu se nešto uzme jezik, te ne ume ništa više reći nego samo može, može ja. Dede ti, čiča Mirko, nudi Purko, odmeni našeg popu, nazdravi što. E, uzdravlje našeg strahinje, poče čiča Mirko uzevši čašu. Prvo njegove glave, njegove domaćice. Uha, čiča Mirko, ne budali, nema on još domaćice, graknuše svi gosti u smehu.
A jest, boga mi, reče Mirko. Vidiš, ja se nešto preturih. Pa imaće ako nema, čisto se oseče Čiča, jer mu ne bi pravo što se tako preturio. Da bome, jest, imaće ako nema. Zavikaše gotovo svi. Samo se čudim onom ludom Živanu, reče Purko kao uz reč, što mu ne da devojku. Zar ona je iz Ovčina, upita Čiča Mirko. A onda, bome, kad se vole i miluju, nastavi Purko, što da se ne uzmu? Mahni se, Purko, veli mu Strahinja i otre sa rukom. Šta mahni se, nastavlja Purko, a dolazi sve više u vatru. Evo ovde u Zarožju svak bi ti dao, ko čer, ko sinovicu, jeli braćo? Jeste, jeste, Strahinja je valjan momak, Strahinja je naš, graknuše gotovo svi. A onaj mu dženabet nije dao ni pomenuti. Pa čovjek od teška derta ostavio i kuću i sve, hoće u svet. A što si more lud? Džipi džebo okrenuši se Strahinji. Ako tebe samo devojka hoće, nađi ljude pa je odvedi. Okani se džebo, veli mu Strahinja, nisam rad. Šta nisi rad? Skoči i Srdan. Evo mi ćemo poći s tobom. Boga mi hoćemo, prihvati džebo. Evo ja ću prvi, hoće li još ko? I ja ću, viknu Đilas. I ja, zavikaše dosta njih, pa čak i Čiča Mirko. Valaka ćeš ti, Čiča Mirko, i ja ću, reče Purko. More ljudi, Purko, džebo, viče Strahinja da istiša. Stanite da se još promislimo, da vidimo kad ćemo. Sad odmah, jest odmah, viču svi u toj mešavini. Grehota je, zausti Strahinja. Nema tu grehote, reče Đebo i ne dade mu izgovoriti. Eto tu ti je pop, da ga pitamo. Je li grehota pop oteti devojku? Upita Purko. Može, može ja, odgovori pop i nešto mu se krpe trepavice. Kad je momak valjan, čestit, prihvati Čiča Mirko okrenuši se popu. Može, može ja. Kad i devojka njega miluje, nastavi Purko. Može, može ja, odgovori pop. Đa ovom, đa onom. Pa kad može, hajde mu, braćo, viknu Đebo. Hajde, Strahinja. Strahinja salete da ih kako god ustavi. Molio ih je da se okane, da ne bune narod. Govorio im da se voli i ukloniti kud bilo, nego da legne, Bože sačuvaj, i krv zbog njega. A ja sve uzalud, ko će zarožene odvratiti kad što naume. I tako se odabraše Đebo, Srdan, Đilas, Čiča Mirko, kmet Purko i još dva, tri otresita momka. Poneše i pusat, nek se nađe, zlu ne trebalo. Nemade se ni Strahinja kud, nego i on prisade s njima. Kmet se okrete gostima, što ostaše. Vi, braćo, sedite tu, jedite i pijte što je Bog dao. Hoćemo, hoćemo, Purko, hvala ti, povikaše oni. Kad zapevaju prvi petli, nastavlja Purko, eto i nas, s vođevinom, ako Bog da. I treba, daj Bože, odgovoriše gosti u glas. I budite, braćo, spremni ako dođe do nevolje da nam se nađete u nevolji. U zdravlju, braćo, završi Purko. Hoćemo, brate, ne beri brigu. U zdravlju, graknuše gosti za njim. Može, može ja, ču se među njima i popov glas. Ele, kmet odista ode s družinom. Brzo su stigli u Ovčinu pred vratnice Živanove. Tu zasudoše da se dogovore šta će i kako će. Odmah su se dogovorili. Strahinja i Đebo preskočiše preko plota, polako ukloniše neku grdnu kamenčinu kojem behu podoprte vratnice, pa ih otvoriše širom. Purko, Čiča Mirko i ostali tu, kod vratnica, Strahinja i Đebo, prikradoše se gore do vajata, što beše za dobru pustemicu od kuće i tu stadoše. Znaš li ti da je ona baš u vajatu, upita Đebo šapčući. Tako mi je pre govorila, odgovori Strahinja. A Živani i kućani, oni svakad spavaju u kući. De zovnije, brzo, šanu Đebo pa se skloni za vajat. Strahinja se polako prikrade da na vrata vajatska zakloni se malo iza nekog praznog bureta što beše tu, pa zovnu tiho. Radojka, Radojka, ne odaziva se. Strahinja oslušnu, ništa se ne čuje. On počuta malo, pa opet zovnu. Radojka, Radojka, ko je? Ču se iznutra sanan ženski glas. Ja, Strahinja, iziđi de časom, odgovori Strahinja brzo, pa prinese uvo uz vrata. Unutra se ču šuškanje, pa tih hod.
pa se polako otvoriše vrate i iziđe Radojka sasvim obučena i obuvena. Otkud ti u ovo doba? Upita šapčući Strahinju. Pa dođoh, reče Strahinja, pa tek dodade. Nu to de, kad se ti pre obuče i obu. Ne pitaj me, Strahinja, odgovori Radojka još tiše. Tata mi ne da živeti, ušla sam u ovaj gusti vajat. Ovako obučena kao što me vidiš, pala sam na krevet pa plakala i plakala, mišljeh oči ću isplakati. Tako me savlada san, te zaspah, u tom ti zovnu. A on te jednako kinji zbog mene, a? Vala Strahinja, došlo mi je da skočim u vodu ili da zažmurim, pa da bežim i ja kud. Više se ne može durati. Pa hajde, Radojka, mi baš i dođo smo. Ta šta činite, Vazdan? Šanu đevo što se u tom beše prikrao do njih. Ko je to? Učini Radojka i stuknu malo natrag. Ne boj se, velio je Strahinja. Naš poznanik iz Arožja. Hajde, Radojka. Bolan Strahinja, kako ću? Poče se ona kao ustezati. Lepo, hajde s nama. Šanu đebo brzo. S ljudima dobrim, poštenim. Hajde, hajde, brzo, da nas ne opaze. Radojka zausti opet da rekne nešto, ali Strahinja i đebo navališe. Hajde, hajde, te ona gotova i ne znajući kako iziđe na izvajata i pohita s njima. U hitnji i zabuni zakači Radojka na pakost ono bure, te se otišteni za stranu, tutnjeći i udarajući, đao drvo, đao kamen. Ih, šta učini Bolan, reče đebo, uzbudi čeljad. Beži, beži, i svi troje pobegoše, što igda mogu, na vratnice. Dok ništa ti Bog ne dade, izlete Živan pred kuću pa podviknu. Lopovi, pušku, amo, ne daj! Za njim ispadaše još dvojce iz kuće, grunu, jedna puška. Zarožani nagoše bežati bez duše. Samo da izmaknu iz sela i da se dokopaju čistine. Projuriše već pored Zmajevca. I tamo da se prime gore uza stranu, pošavši golemu brdu, dok ti učestaše puške po ovčini i diže se vika od kuće do kuće. Haj, ne daj! Oteše kmetu devojku. Zaroženi samo grabe naviše. Vika i puške, rekao bi, sve za njima. Kad izbiše na golo brdo, zastadoše. Svi jedva dišu koliko su se zaduvali. Radojka se pribila u Strahinju pa sve drhće i ne ume ni reči da rekne. Puške i vika ozdo sve bliže. Hajdemo, ljudi, reći će čiča Mirko. Eto onoga s poterom, može osakatiti koga. Vala, ne bežah mu više, reče Purko zadovan, pa makar krv legla. Vala, ni ja, prihvati đebo. A stanite, lopovi, ču se ozdo glas Živanov. Eno ih, Živane, udri, ču se drugi neko i grunu puška. Strahinja, sklonite to čeljadajama za bukvu, reče čiča Mirko. Oni se ludaci ne šale. Hvatajte i vi, Busiju, reče Purko i ostalima. I svi strčaše za puškomet naniže, pa zapodaše ko za buku, ko za kamen. U tom izbi Živan s ljudima na brdo pa podviknu. A, mode lopovi, da vidite ko je Živan. Odmiči more, prodera se đebo iza bukve. Sad će krv leći. A ti li si đebo, podviknu Živan, pa poteže iz puške na onaj glas. Zar tako, dreknu đebo pa opali pištolj. U vetar udrite, ljudi, viče kmet Purko družini, da ne osakatimo koga. Zar si ti tu, kmete, viknu Živan, jer ču Purkov glas. A stani de more, pa skresa na onaj glas. Nena kuma i svetog Jovana, učini Purko pa nehotice opali pištolj. Osuše se puške i s jedne i s druge strane, digoše viku i jedni i drugi. Samo se čuje, drž se Purko, ha, pas, nijedan. Ovamo, ljudi, izgibo smo, ne dajte krv leže. Stani de Živane, uh, pogani đebo, ujede me pas ja. Na peškir zavi, nije ništa. Ogrebao ga trn, kuršum more, ta trn, kakav kuršum. U tom se diže graje dole u Zarožju. Haj, ljudi, potecite, pogibe nam kmet, ne daj, puške učestaše ovde iz sela, graja i vika sve bliže. Bežte, ljudi, izginut ćemo, viknu neko od družine Živanove. I dok bi čovek okom trenuo, na brdu gore ostade sam Živan. Ostaviše ga njegovi. On zasade malo pa doviknu. A neka te, kume, neka, naći ću ja tebe i sutra. To reče pa nestede i njega. Zarožani brže opučiše naniže u selo, sretoše se sa svojima. I oni gosti od Purkove kuće
i gotovo sav narod beše se krenuo da se nađe u nevolji svom kmetu i svojim ljudima. Kad ih tu videše zdrave i čitave, diže se vika, graje, veselje, samo se čuje, alal vam vera, tako mu i treba, baš se junaci. I sva ta galama ode pravo Purkovoj kući. Sad tek poče veselje i pijanka, kao na pravoj svadbi. Sunce davno granulo i već oskočilo s dva, tri koplja. Zaroženi kao ljudi podremali malo pa poustajali i nastavili opet razgovor veselje i pijanku. Nedelja je, ne čeka ih nikakav posao. Kmet Purkočića, Mirko i još neki odabraniji ljudi već se behu dogovorili da odu sa Strahinjom i Radojkom do popa. Neka ih venča. Kumovać je Purko, jer već i onako pada Radojci kum. Stari svat biće Čiča Mirko, a dever Srdan, ko ponajmlađi među njima. Taman se oni tako dogovoriše dok zovnu neko ozgo s golog brda. O, Purko! Ko to zove, upita Purko i pogleda onamo. Živan, boga mi, reče Srdan. A eno i nekih ljudi s njim, dodade Strahinja. O, Purko, zovnu Živan još jače od ozgo. Oh, more, oj, odazva se Purko. Iziđde, malo ovamo, iziđi. Purko iziđe onamo do vratnica. Svi se učutaše da čuju šta će biti. Što zoveš, more, što? Viknu Purko Živanu. More, vrati mi dete, bit će belaja, viknu Živan. Okani se ćorava posla, odgovori Purko. Odi da učinimo veselje kao ljudi. Haja, nema od toga ništa dok sam ja živ. A ti idi, otkud si došao? More, vrati mi dete dok nisam doveo narod, pa će biti čuda. Svima ću vam suditi. Sudi ti u svom selu, ovde jok, ovde mi sudimo. Odo smo mi popu, neka ih venča. Ne vredi to venčanje, more ić. A što, more, što? Zar naš pop ne valja? Vaš je pop lud. More, hej, ne grdi nam popa. Lud vam je pop, lud. Ide, te kopa vampire. E, baš da vidimo je li lud, viknu Purko pa se okrete svojim ljudima. Hajdemo, braćo, našem popu. Neka ga... Nek zija koliko hoće. Hajdemo mi odmah popu. Ama može dići selo na nas, kakav je, reče Srdan. Kako selo, Srdane? Bog s tobom, reče Mirko. Nema od toga ništa. Pa nek digne, prihvati Đebo. Bojimo se mi njih. Živan još jednako viče ozgo z brda, preti, psuje. Zaroženi baš ni uvo. Digoše se lepo sa Strahinjom i Radojkom, te odista odoše popu na venčanje. I opet je veselje kod kuće Purkove. Sleglo se sve zarožje na svadbu. Tu ti se peva, igra, pije, meću puške. Podne već uveliko prevalilo. Kad opet neko zovno ozgo z golog brda. O, Purko! O, Purko! Ko viče, more, ej, odazva se Purko i priđe malo napred. Ja, more, ja. Nu to de, ono je Čiča Sredoje. Šta li će, upita Đebo i svi se utišaše da čuju. Je li tu, Purko, viknu opet Čiča Sredoje ozgo. Jest, more, jest, odgovori Purko. Upitajte ga, je li vera da neće biti kavge? Aha, boje se, reče Čiča Mirko. Imaju i koga, dodade Đebo. Ako neće, more, viča Čiča Sredoje, da mu dođemo kao prijatelji. A je li tvrda vera, more, jeli, upita ga Purko. Jest, more, jest, oteže Čiča Sredoje. Pa kaži Živanu nek dođe, viknu Purko. Vrata su mu otvorena. Šta veliš, upita Čiča ozgo. Dođite, braćo, slobodno, doviknu mu Purko što ih da može. Čiča Sredoje mahnu rukom onome za brdo, malo postaja. A pomoli se odavud, Živani s njim desetak ljudi, svi se uputiše u zarožje. Zarožani im iziđoše podaleko na susret. Dobro nam došli, srećno veselje. Ta mi smo svoji. Kako si, Đebo? Dobrodošao, kume, diže se vesela graja među njima. Zapraštaše puške od šenluka. Izljubiše se tu svi kao prijatelji i dobri susedi, pa odoše pred kuću Purkovu. Živan se još malo mrgodio, pa najposle nema da se kud, nego se lepo izmiri i sa Strahinjom i s Radojkom i sa svima.
Sad tek poče veselje, kakvo se valjda nikad nije zapamtilo. 3 dana samo se jelo i pilo, pevalo i igralo. Kad se već svak nadovolji, rekoše neki da valja ići kući. Živan i Purko umalo se ne zavadiše oko Strahinje. Purko ga ustavlja da ostane u Zarožju, prima ga u kuću i u zadrugu. Živan ne da, već ga zove u Ovčinu i on ga prima u kuću i u zadrugu. Na posletku Strahinja zahvali i Purku i Živanu, pa reče da najvoli ići u svoju kućicu, jer je veli svoja kućica, svoja slobodica. I tako se Ovčanci kretoše kući s mladoženjom i nevestom. Zaroženi ih ispratiše čak gore do na golo brdo. Tu se lepo izljubiše i rastaše kao prijatelji. Ovčinci odoše u Ovčinu, pevajući i puške mećajući, a Zaroženi se vratiše Zarožju, i oni pevajući i puške mećući. I jedno i drugo selo smiri se. Zaroženi nađoše vodeničara. Vodenica im poče mleti i danju i noću. Niko se više nije žalio da je gladan i da nema brašno. Onaj leptirak dugo je, kažu, još morio malu decu po Zarožju i po Ovčini, pa i njega nestalo. I dan danji pričaju starci i babe o Živanu Dušmanu, o Strahinji, o Savi Savanoviću i o Zaroškoj vodenici. I kunu se svim čudima na svetu da je sve tako bilo i da su im stari tako kazivali.